gledat ćete sledeće nedelje. Teško je kada ljubav razdvaja daljina. Kako je plakala kad je on otišao, meni se srce stislo. Mama! Još je teže kad podrška najbližih izostane. On kako je poznaš nekoliko dana. Ali ponekad je nada jedino što preostaje. Veruj u ljubav, jer ljubav je sve. Larin izbor. Radni dan u 7.